Assange je objektivno uradio nešto što je svuda kažnjivo. Ne smeju se iznositi službena dokumenta, državne tajne, službene tajne i tako dalje. Međutim, dobro je što je oslobođen, generalno je dobro što je oslobođen, vreme je obesmislilo sve ono što je on izneo i obesmislilo. Ali je interesantno poređenje njega i Navaljnog. Znači, uvijek će biti nekih koji će proći dobro, nekih koji će nadrljati i nekih koji će proći dobro, ali posle 10 godina. To je Assange. Tako da znaš to, jedno sam nešto predavao, bio na fakultetu političkih nauka, pa kad kažem, ako hoćete budete slobodni, morat ćete budete na svom platnom spisku. Morat ćete sami da zarađujete pare. I onda mi jedan klijent rekao, sad ste me obeshrabrili potpuno, sad mi dođe da se ispišem. Znači, to je to. Ako hoćeš budeš slobodan, platit ćeš cenu, a ako hoćeš budeš rob nekog tamo, urednika, onda ćeš provesti život dobro.